Nikao nam je krompir, nikla je i mrkva i već se nazire ono malo zadebljanje korena. Uveliko beremo crni luk za mladu berbu i sada je vreme da pričamo o novom turnusu setve krompira, mrkve i crnog luka i to za mladu berbu u avgustu. Posadila sam krompir na 10 perma modela, on uveliko niče. Imali smo i mraz koji ga je blago oštetio, ali nema veze, krompir se oporavlja, dakle ovo je treća sreća, 3 puta ga je nekako malo oštetio mraz. I ovaj krompir koji niče sa svih strana će dospeti za berbu krajem juna, mlada berba, u zavisnosti od toga koja je sorta. U julu svakako i u avgustu se vadi. Dakle, mi u avgustu već ne možemo da pričamo o tome da imamo za berbu mladi krompir u bašti. Po našem programu krompir ponovo sadimo u julu. Zapravo, taj krompir koji sadimo u julu ćemo brati u septembru, odnosno u oktobru. Pa ga ponovo sadimo u septembru da bismo ga brali za novu godinu. Zapravo, ovo je nešto sasvim drugo. Ovaj krompir sadimo sada za berbu u avgustu. Jer svi vi koji imate projekte bašte, bilo da je 10 ili 18 gredica, imate isplaniranu smenu kulture. U okviru te smene kulture isplaniranu novu sadnju krompira. Sada ćemo pokazati kako da pronađete način ili mesto za novu sadnju krompira koji ćete kao mladi brati u avgustu. Dakle, ovo nam je sasvim novi ili poklonjeni turnus u bašti. Ako ste u potpunosti popunili svoj projekat bašte, krompir se ne može tek tako uglaviti u projekat. Zapravo, to je kultura koju ne možemo tek tako da ubacimo u bilo koju gredicu ako krompir nije po planu. Zato vam pokazujem ove setvene grmove, jer krompir možete bez problema da posadite u ovakvim setvenim grmovima. Setveni grmovi su mali, 1,20 m prečnika, mogu da budu i nešto uži, gde možete da ubacite nekoliko krompira. Sada ćete vidjeti kako izgleda jedan takav setveni grm. Sigurna sam da ste svi upratili setveni grm krompir i boranija. Evo, krompirenika u tom setvenom grmu i to otprilike ovako izgleda. Jako mnogo krompira, bit će mnogo plodova. Ovde je ostalo da zagrnem ovaj krompir i da ubacim visoku boraniju, ali to sada nije tema. Dakle, ukoliko želite dodatno da posadite sada krompir, opcija 1 jeste da napravite setvene grmove i to ako čistite bilo što u okruženju, ako sada kosite, nađite neki manji prostor, možda bude i 50 cm prečnika, ali evo recimo ovaj od 120 ima optimalnu količinu krompira za mladu berbu u avgustu, taman onako kad se poželite mladog krompira i tu će vam zaista dati veliku količinu plodova. Druga opcija jesu gajbe. Ovo je onaj soliter u koji sam sadila kupusarice. Krompir još uvijek nije nikao, britvu, niska boranija lagano niče. Evo niske boranije. I ovdje imam tikvicu koja je nikla i naravno mladi luk svuda u okruženju. Tako da je druga opcija da iskoristite bilo koje gajbe, ali ono što ću ja da iskoristim jeste treća opcija. Ja ću danas da sadim krompir u ove vreće koju sam dobila za travu i već ima naklijalo krompira unutra, ali ona je puna jabuka koje su mi ostale iz prošle sezone. Vi ne morate da upotrebite jabuke, možete bilo koji kuhinjski otpad, možete i samo sa senom. Zapravo imate 3 opcije. Moja opcija danas jeste ovo, pa ćemo danas zajedno da posadimo krompir u ovoj vreći. Prilično me raduje kada nekim predmetima ili nekakvim stvarima koje dobijem dam dodatnu svrhu i svrha jeste da se ovde uzgoji krompir, da se na taj način reciklira ova vreća. Kao što sam rekla, ovo sam dobila za sakupljanje sena, lišća u šumi, imam ih nekoliko i jedna će biti za krompir. Mislim da je idealna kao neka vrsta tornja koju ću napraviti. Naravno, ovo sve treba da se popuni, sada ćete vidjeti kako ćemo uslojavati, ali ključno je pitanje koju sortu sada sejemo. S obzirom da krompira više nema u nabavci, možda ima u nekim poljoprivrednim apotekama semenskog krompira. Ja imam još uvek svoj semenski krompir i svima sam dala savjet da sačuvate semenski krompir negde na hladno, stavite u gajbu, stavite u podrum ili u neku garažu. Nema veze što pušta klice, bitno je samo da imate krompir za dalju sadnju, jer ga sigurno sadimo u julu po projektima sa
on sadi u julu. Dakle, sada je ključno da se ubacuju rane sorte krompira, odnosno sorte koje imaju kratku vegetaciju. Recimo, sorta koju danas ubacujem je Jerla. Ona ima kratku vegetaciju i što se odmičemo dalje kraju sezone, a to što sorta ima kratku vegetaciju je mnogo bitnije. Dakle, na početku kada 1.3. sadimo krompir, možda ta dužina vegetacije i nije toliko važna, pa možete i dužu vegetaciju da ubacite, mada uvek naglašavam da je jako važno da imate kratku vegetaciju krompira, ali kako odmičemo kraju sezone, što kraća vegetacija, to bolji rezultati. Moja vreća je visoka nekih 60 cm, već na 20 cm ima organski otpad, dakle ima jabuke, stari luk, zatim stari krompir koji je već natruo. Tako da ovdje imam organski otpad, vi ne morate nužno da stavite ovako organski otpad, vi možete recimo da stavite bilo kakav kabasti materijal. Sada zaista toga ima oko nas koliko želite. I sledeće što ide seno. Naravno, znate već da ide seno, pa malo stajnjaka, pa malo svežeg otkosa, krompir, pa ponovo seno. Ali ono što je ovde bitno je da krompir će biti posađen negde na sredini ove vreće, dakle do tog nivoa, zato što kako krompir bude rastao, tako će se spuštati nivo, tako ću ja zagrtati taj krompir, jer cilj je da mi krompir ne ispada iz ove vreće, nego da eventualno cima malo izlazi i pada iz te vreće. Cilj je da svi plodovi ostanu unutra. Dakle, sada idem sa 20 cm sena. Baš je ugrejalo, čeka nas neka kiša. Kiša će prijati biljkama. To je to, ovo je 20 cm sena. I sada ću na ovu vreću da stavim pola kante stajnjaka. Jako je bitno da ovaj krompir dobro nahranimo. Preko stajnjaka ću sada staviti 10 cm svežeg otkosa. Na sveži otkos stavila sam krompir, 25 cm razmaka među krompirom, eto stalo mi je 6 krompira. Preko krompira ide šaka mešavine 3-2-1. I sada preko ide 10 cm sena. Ovu vreću ću smestiti u hlad pored onog solitera od biljaka koje smo napravili sa gajbama zajedno. Naravno i tu je snimljena epizoda. Redovno se zaliva i kako krompir bude rastao, tako se zagrće jednako kao ovaj krompir koji se nalazi u grmu. Dakle, zašto je ovo važno? Svi vi koji imate projekat bašta, uključujući i mene, mi smo popunili svoje mesta za krompir. Dakle, naredna sadnja jeste u julu. Kako da ga sada posadimo? Moramo da nađemo nekakav alternativni smeštaj za krompir i ovo je upravo alternativni smeštaj. I upravo je ovo trenutak da vas podsjetim da su nove verzije projekata bašte, projekat bašte za 10 gredica i projekat Balkon bio bašte za sve 3 klimatske zone. Još uvek dostupni, ali samo do 15.5. U ponoć se zatvara prodaja. Nakon toga se nećemo više baviti projektima bašte. Da li ćemo se i kada ćemo se baviti, vi ćete obavešteni za ovu godinu, sigurno. Nećemo pripremiti nove verzije projekata zato što imamo neke nove planove. Projekti bašte su gotova rešenja, doživotna rešenja. Ali kada se kaže da je nešto doživotno, to je apstraktno. Pa recimo, ako želite sada da postavite baštu, imate sve isplanirano, ucrtano, snimljeno, šta treba da sadite, kako treba da posadite baštu bez nekakvog lutanja. Uglavnom, za više informacija o tome možete da pogledate na linku koji se nalazi u komentaru ispod ove epizode, jer su to naši timovi i programeri mnogo bolje objasnili nego ja u jednoj kratkoj epizodi. Kao što sam rekla, ova vreća je smeštena u hladu ove šljive. Šljiva je odlično rodila, pa ćemo zajedno da beremo i šljive. Ovdje se nalazi ovaj solitar sa povrćem koji smo zajedno radili. Ispred su 2 grma sa graškom. Zašto vam ovo snimam? Zato što je ovo ipak letnja sadnja krompira. Dakle, kada ga budete posadili, obavezno ga smestite u debeli hlad, jer će na taj način lakše da izdrži visoke temperature koje ga čekaju. Sada nam na red dolazi mrkva i nju ćemo mnogo lakše da smestimo i to u okviru naših projekata bašte. Zapravo, gde možete da pozicionirate mrkvu vidjet ćete sada, a sada ćemo pokazati gde sam sve posijala mrkvu i koliko turnusa. Ovo je prvi turnus mrkve u bašti, direktna setva, zajedno sa spanaćem. Spanač sam već obrala i mrkva fino raste.
Ovo je prvi turnus mrkve po programu. U pitanju je mrkva iz decembarskog rasadnika, sadnice koje su ubačene u jednu saksiju zajedno sa paštrnjakom. To je sve snimljeno u okviru jedne epizode i evo pogledajte, ovo su prvi rezultati. Dok je ovo drugi turnus mrkve koji je takođe posejan u saksijama. Dakle, prva berba mrkve će svakako biti iz presade iz saksija. Mrkva ima zaista puno u bašti. Ovo je kombinacija kao goblen, gde već treba da se bere ove kulture za brzi uzgoj. Ubačene su glavne kulture. Zatim imam kombinacije koje sam radila za svoju dušu, mrkva, paprika, luk za staru berbu. To su male slatke gredice, ubačene su i salate koje onako baš fino izgledaju. I kao što sam rekla, zaista mrkva je ubačena na mnogo gredica u bašti. Imamo i ovu gredicu kombinacije za one koji kasne. Ovde je sve dobro niklo, ali evo i mrkva je dobro nikla. Nalazi se ovde pored luka. I ovi blokovi za mrkvu su vrlo zanimljivi. Ubačene su glavne kulture, tako da i tu imam dosta mrkve. A mrkva je ubačena između jagoda, kupusarica i luka za mladu berbu. I naravno gredica za supu koja ima puno mrkve pored ostalih začinskih biljaka. Pa na osnovu svega ovoga možete da zaključite da imam punu baštu mrkve, a ponovo je sejem. To je zato što će ova mrkva nekako dospevati za berbu u turnusima, ali će opet biti starija mrkva. Meni treba stalno mlada mrkvica i shvatila sam koliko je važno da je svakog meseca sejemo i da joj nađemo mesto makar za nekoliko gnezda mlade mrkve. Mrkvu sejemo u maju, u junu, u julu i u avgustu. Dakle, imate još 4 mogućnosti da posejete mrkvu za berbu do kraja godine. Ovo što vidite oko mene je poslednja epizoda. U pitanju je epizoda o kojoj obaram travu i uslojavam gredice. Dakle, najjednostavniji način uslojavanja gredice, zapravo prolećno-letnja zona. I sada, svi vi koji imate projekat bašte, prolećno-letnju zonu, otvorite vaše analize gde se nalazi paradajz. Paradajz se sadi u paru na metar. Taj prostor između paradajza se može popunjavati različitim kulturama, pa jedna od kultura jeste upravo mrkva. Između 2 para paradajza vam stanu 3 setvene komore, odnosno 3 veća gnezda za mrkvu, što je sasvim dovoljno da imate novi turnus mlade mrkve u bašti. Sve na ovim gredicama je posađeno. Kao što sam rekla, istog dana sam posadila. Još uvek kunjaju salate koje sam naknadno ubacila. Paprike su se već primile, ali sada ću vam pokazati poziciju gde ću ja posejati naknadno mrkvu. U pitanju je ova pozicija, zato što ovde ide jedan par paradajza, drugi par paradajza. Ova je gredica uža, dakle ona je nešto manja od metar. Tu sam ubacila paprike i salate. Kao što sam rekla, salate još uvek kunjaju zato što ih nisam orezala, ali ja to radim namerno kako bih mogla da snimam jednu i drugu verziju. Napravila sam nešto šire komore, sada ću to zaliti i tu ću posejati mrkvu, a ovde ću ubaciti po jedan par paradajza. Ono što ću dobiti na toj gredici jeste upravo ovo, setvena komora, nešto kao kvadrat, gde ću posejati malo više mrkve, ona ima mesta da se razvija, a ujedno će biti odlična zaštita paradajzu od moljca. Što se tiče sorte mrkve, može bilo koja sorta, tako da eto, budete kreativni i potrošite ono seme koje imate. Na kraju to je najvažnije, da vam seme ne ostaje. Ovde ću ubaciti paradajz u paru. Možete na više načina da mu ispletete koren. Evo ga. Dakle, sa jedne strane jedan par paradajza i to je posađeno. Dakle, gredica je pripremljena onako kako ste videli u prošloj epizodi. Nikakva posebna dubina nije potrebna. Već se paradajz položi. Evo ga. I to je posađeno. Gredice su dobro uhranjene, ne moraju da budu duboke. Kako se ovo razgrađuje, tako će omekšati zemlja ispod ovog paradajza. I sada ću samo još da posejem mrkvu. Ja ću izabrati šantene, moja omiljena mrkva. I samo što ređe se pospe seme, jer ovo je sad zaliveno, i preko stavljam naravno mešavinu i to je to. Dobila sam 2 gnezda, vi možete da dobijete više. Mrkve koja će biti mlada berba u avgustu, kada već ovo onako polako sazreva, dakle one mlade bebi mrkvice.
I ovako možete stalno kada nikne ova mrkva da posejete novi turnus mrkve i na taj način, kao što sam rekla, mi možemo u junu, julu, avgustu da sejemo. Imate stalno neku novu berbu mrkve. Generalno je setva mrkve u projektima bašte isplanirana u okviru jesenje zone, ali ovo su vam kao nekakve gratis setve. Luk za mladu berbu imam svuda, bukvalno na svakoj gredici, u svakom grmu, u svakoj saksiji. Zaista sam ga puno posadila, pre svega zbog svimanja, a drugo, ovo će se već pokloniti nekom kao hrana, ali problem kod mladog luka jeste što on brzo sazreva, on je sada mlad, uskoro već nije toliko ukusan za jelo i nama treba nova količina mladog luka. Zato je potrebno da ga stalno sejete u turnusima. I svi vi koji imate projekat bašte, kao i ja, vi ste već popunili sav prostor gde možete recimo da sadite luk. Dakle, projekti su završeni. Hajde da vidimo gde sve možemo da mu nađemo mesto. Novi turnus mladog luka možete uvek da posejete, odnosno posadite u saksiji. U gajbama, to vam je takođe praktično. U grmovima uz različite glavne kulture. Ali s obzirom da sada sadimo prolećnu letnju zonu, ubacujemo paprike i paradajz, najbolje bi bilo da iskoristimo prostor između njih za sadnju luka za mladu berbu. Između dva para paprike imate prostor da ubacite jedno setveno gnezdo gde ćete ubaciti 6 do 8 lušica luka za staru berbu i tako možete čitav red paprika da obogatite i lukom za mladu berbu. Ali između dva para paradajza možete da ubacite 6 pa čak do 8 gnezda gde ćete ubaciti 6 do 8 lučica crnog luka za mladu berbu. U pitanju je gusta sadnja. Ja sam napravila 2 reda, 3+3 i već sam obavila sadnju lukova jer na taj način se optimalno koristi prostor između paradajza, a na taj način se i štiti paradajz od bele mušice. Već u nekoliko epizoda dala sam vam savjet da kupite lučice crnog luka dok ih ima još uvek u prodaji. Držite u frižideru, nemojte da ostavite u originalnoj vrećici zato što će onda te klice da probiju vrećicu, već spakujte u nekakav platneni cekir i držite u frižideru. Meni je ostalo samo ovoliko ovih lučica i štedim ih i zato ću da posadim samo 6 gnezda jer želim čim nikne ovaj luk da posadim nove lučice i tako ću imati kontinuiranu berbu mladog luka, jer sad zamislite tamo negde u julu i avgustu kada nema više mladog luka u bašti. Dakle, naravno krećemo sa berbom tikvica, paradajza lagano, krastavaca, možda čak i neke prve papričice kreću, ali mladog luka nema. Ne možete ni da ga kupite u marketu zato što ne postoji, a zamislite vi to imate u bašti. A taj letnji luk je nekako mekan i puteras, potpuno se razlikuje od prolećnog luka i nekako je uklopiv sa tim letnjim kulturama. Dakle, nešto vrlo ukusno možete imati u svojoj bašti. Kao što sam rekla, ja ću sada da posadim samo 6 gnezda, pa čim ovo nikne, ponovo još 6 gnezda i tako ću uvek imati frakcionu berbu mladog luka u bašti, što svima toplo preporučujem.